Naime, u nekom vremenu koje je daleko od 29. novembra ovog današnjeg, mnogo manje se odlazilo trbuhom za kruhom, što bi se reklo negde van prostora Srbije i daleko od Niša. Danas, iako je ova ekonomska kriza, vlada kaže u Evropskoj uniji, uopšte nije smanjen broj svih onih koji bi želeli da napuste Srbiju. Mi smo posetili grad Grac, pričali sa našim ljudima koji tamo žive i koji tamo rade, pitali smo ih da li bi se možda vratili u Srbiju, zbog čega su otišli, a evo moćete da čujete šta su oni rekli na sve to. Sa 250.000 stanovnika, grad Grac drugi je po veličini u Austriji, prestonica je pokrajine Štajerske. U Gracu se nalazi jedan od najstarijih evropskih univerziteta na kojem studira veliki broj stranih studenata i ne mali broj njih dolazi iz Srbije. Ipak, kao i u druge austrijske gradove, najveći broj ljudi došao je tokom 90. godina. Marija Redi u Gracu je od 1989. godine. Ja sam u početku, uopšte nisam bila zadovoljna sa odlukom mojih roditelja da dođem ovde. Ja sam bila baš u jednom nezgodnom periodu, 14 godina, pubertet, tad su ti prijatelji najvažniji. I dođeš u jednu sredinu gde tada još nije bilo toliko stranaca ovde, ja sam bila jedini stranac u toj srednjoj školi, nisam govorila jezik. I tek u stvari kad sam počela studiram, sam počela malo se navikavam na grad, iskreno rečeno. Vesna Petković otišla iz Niša pre 19 godina. Super je što u principu ti si tu za do Niša 10 sati. Na kraju krajeva grad je isto ovaj, kako se to kaže, Schwesterstadt sa Nišom, pobratimljeni gradovi. Bio je naš hor, bio je big band treće armije, vojska je bila. Malo dođe, ne znam, pozorište, neki klub i tako. Dobar deo studenata i postdiplomaca iz Srbije u Gracu paralelno radi i studira. Radim šta god stigne, znači po festivalima, u kafiću i tako, a inače želim i hoću da se bavim uličnom umetnosti, ali opet, ne znam, da se vratim na taj svakodnevni život, osjećaš se sigurnim. Dragan Daničić u Gracu je odnedavno na doktorskim studijama iz arhitekture. U suštini imamo povlastice zato što imamo plaćenu, imamo neku vrstu stipendije, da tako kažem. Znači, nije baš za džabe, znači moramo da platimo, moramo na kraju godine da pokažemo neke određene rezultate i onda dobijemo novac nazad. Tako da nam je to neka vrsta stipendije, znači ne moramo da plaćamo sami. Život je u Gracu generalno predivan. Ima dosta mladih, preko leta, zimi, dok traje semestar i predivan je, super je. Sve njih pitali smo da li bi se i pod kojim uslovima vratili u Srbiju. Za sada, realno gledano, ne bi volala, mislim, ne mogu da zamislim da se vratim. Ipak sam se nekako navikla na ovaj način života ovde. Sada ne mogu da zamislim nikako da bi se vratila. Mislim, vuče me zavičaj, nostalgična jesam, to nam je svima bolest. Ne znam, ne bi mogla zamislim sebe, pogotovo sad zbog male ćerkice koja je sad krenula u školu, da bi se sad vratila, ali trudim se da uspostavim što više veze i kontakta i u Srbiji. Ne znam, možda mi je samo trenutno život, trenutno ovde lepše, zato što mi je nova sredina. Samo to razlog zašto mi se ovde možda trenutno više sviđa, ali još uvijek sam na granici da mi je Niš ipak broj jedan. Koliko god da se kriza osjeća u Austriji, retko ko od naših ljudi kaže da bi se vratio nazad. Kažu da utiče i to što Srbija nije daleko i što ćete gotovo u svakom restoranu na meniju pronaći i nešto od balkanskih specijaliteta. A uz prosečnu zaradu od oko 1500 eura, mnogo lakše ćete moći i sebi da ih priuštite.